veče, poštovani gledaoci. Večeras ćete pratiti 26. TV slagalicu u 103. ciklusu i nadmetanje dvoje mladih takmičara za prolazak u četvrtfinale. A tom višem nivou takmičenja u TV slagalici ozbiljno se približila Danijela Živković, koja je do sada ostvarila 4 pobede i zato je večeras na poziciji plavog takmičara ili takmičarke. Dobro veče, Danijela. Dobro veče. Čestitam vam na ovome što ste do sada uradili. Mislim da je suvišno da vas pitam jeste li zadovoljni. To se negde vidi po vašem osmehu. Pa dobro, da. Ima nekih segmenata koji mogu da se poprave, ali vidjet ćemo kako će to večeras. Kao i u životu, ali pustite skromnost, to nije više to dobra osoba. Dobro. Dobro, da upoznamo vašeg protivnika, može. To je Demir Župić, koji nam dolazi iz Novog Pazara, student prava, ali je vredan mlad čovek koji paralelno radi sa studijama svaka čast. Sve se postiže kad se može. Naravno. Je li tako? Da. Prvi put ste u TV slagalici. Prvi put. I u nekom kvizu, inače. Ne, prvi put. Ušto mi se dopada što nemate tremu, nego čini mi se da ste raspoloženi. Delo je samo da nemam, ali... Dobro, dobro. Delo da ste raspoloženi, da jedva čekate da dođete do vaše pozicije. Omiljene igre ili bar one u kojima ste kod kuće najbolje? Asocijacije i moj broj, recimo. Znači i ostale ovde vidjet ćete. Vidjet ćete sad kad počne. Izvolite na svoje mesto pa da krenemo. Slagalica je prva igra, naravno. Danijela će prvo odabrati slova, a onda ćemo tražiti najdužu reč. Izvolite, Danijela. Hvala. Stop. Stop. Slova su G i J. Stop. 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 O, S, O. Stop. Stop. R, P, I. Stop. Stop. H, A, L. Vreme. Danijela, koliko je slova u prvoj reči? Probaću 7. A kod vas, Demire? Takođe 7. Reči su? Rospija. Rospija, vaše? Prosila. Prosila. Prihvatamo rospija, naša je psihologija i sadrži 11 slova. Sada je Demir na potezu, da vidimo njegove slova. Hvala. Stop, stop, stop. D, A, Z. Stop, stop, stop. I, S, U. Stop, stop. L, E, J. Stop, stop. V, O, T. Vreme. Demire, da li u drugoj reči više od 7 slova? Probaću 9. A vi, Danijela? 7. Da čujemo reči? Zajedljivo. Zajedljivo? Da. Vaša je? Voditelj. Voditelj. A pogledajte, naša je zajedljivost i sadrži 11 slova. 9 poena za vas. Evo nas na početku igre Moj broj. Počinje Danijela. Izvolite. Hvala. Stop. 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 Danijela je odabrala broj 363, a u postupku može koristiti 3, 2, 4, 5, 15, 25. Vreme.
Koji broj ćete prijaviti, Danijela? Tačan broj. A vi, Demire? 325. Slušamo Danijelu. 25 puta 15 minus otvorena zagrada, 4 plus 2, zatvorena zagrada, puta, u zagradi 5 minus 3. Odlično. Da vidimo naš postupak. 25 puta 15 minus 4 puta 3. I evo drugog dela igre Moj broj. Svoj broj traži Demir. Izvolite. Stop, stop, stop. To je broj 472. Stop, stop, stop. Do koga se može doći pomoću brojeva 2, 4, 4, 3, 10, 25. Vreme. Demire, da li sada imate tačan broj? 471. A vi, Danijela? Probaću tačan. Da čujemo. 25 puta 2 puta 10 minus 4 puta u zagradi 4 plus 3. To je to. Da vidimo naš postupak. Otvorene dve zagrade, 25 plus 2 zatvorena prva zagrada puta 4 plus 10 zatvorena druga zagrada puta 4. Na početku smo treće igre Korak po korak, koja se drži dva dela. U prvom prednosti ima Danijela. Ima svoje superheroje. Strip. Ne, Demire, vi? Dalje. Ima svoje noge. Dalje. Dalje. Treći korak. Ima svoje zrake. Sunce. A što vi, Demire, kažete? X. X, tako je. Odlično, otvorit ćemo ostale korake. Imaju ga i grčki i engleski alfabet. Predstavlja oznaku za jednu matematičku operaciju. Može biti i broj 10. To je i prva nepoznata u matematici. To je X. 19 poena vam je doneo ovaj X. Ali evo sad je pred nama drugi deo. U kome vi imate prednost? Da počnemo. Imaju je računarski monitori. Grafik. Morate se javiti. Grafik. Nije? Dalje. Može biti filmska? Dalje. Rezolucija? Nije. Može biti modna? Dalje. Revija? Ne. Kod Laze Lazarevića je školska? Dalje. Dalje. Poneka je čudotvorna? Dalje. Nije? Dalje. Evo, preposlednje koraka. To je reč grčkog porekla. Dalje. Dalje. I poslednji korak. To je slika sveca. Ikona. Ikona. Tako je, to je ikona. Pet poena za Demir. I evo nas na početku igre Skočko. Nestrpljivi smo da vidimo tačne kombinacije. Prvo traži Danijela. Dva herca, dve zvezde. Za sada jedan pogodak. Herc, tri skočka. Tri trefa, zvezda. Dva pika, zvezda, pik. Dva pika, zvezda, kar. Odlično, to je to. Demir, izvolite, vi ste na potezu. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Četiri skočka. Tref, pik, pik, tref. Opet imamo dva simbola. Tref, herc, tref, herc. Dva i to na dobrim mestima.
Tref, karo, tref, karo. I još jedan. Tref, karo, tref, zvezda. I to je to. Sjajno. I evo igre Ko zna zna. Počinjemo ovim pitanjem. Iz kog jezika potiče reč pedikir? Demire? Francuski. Šta vi kažete, Demire? Grčki. Iz latinskog je tačan odgovor. Da pogledamo drugo pitanje. Nemački kompozitor Stockhausen zvao se... Ime mu je bilo Karl Heinz. Ovo je naše treće pitanje. Fonograf je preteča jednog aparata. Kojeg? Gramofon, ali toga i nema u vašoj generaciji. Da vidimo četvrto pitanje. Nadžak baba je daleki predak, prznica ili dadilja? Daniela? Prznica. Prznica, tako je. Evo i petog pitanja. Kako se nazivaju biljke čiji se semeni zametak nalazi unutar ploda? Demire? Mahunarki. To su skriveno semenice. Ovo je naše šesto pitanje. Menela je bio kralj Sparte, a njegov brat Agamemnon, kralj... Kralj Mikene. Da pogledamo novo pitanje, već sedmo po redu. Dopunite naslov romana Vladana Desnica, Zimsko. Zimsko letovanje, pun naziv ovog romana. Osmo pitanje glasi ovako. Kako se zove američka glumica Kendrick? Ime je Ana. Pretposlednje pitanje nas očekuje. U kojoj se državi nalazi luka Makasar? U Indoneziji. I da vidimo poslednje, deseto. Boje koje reprezentacije brani košarkašice Daniela Page? Demire? Srbije. Odlično. I asocijacije počinjemo jednim poenom razlike. Daniela kreće, kako ćemo? A jedu. Kao i obično, jel? Milutin. Kralj. Nije. A tri. Žalbe. Dalje. A dva. Blam. Dalje. A četiri. Dva slova. Dalje. B1. B1 farmaceut. Apoteka. Nije. B3. Polje B3. Prepisati. Lek. B. Nije. B4. Šporet. B recept. Tako je, kolona B je recept. V ringlo. Nije. V3. Pločice. Kuhinja pod V. Odlično, sada konačno. Jelo. Nije. G4. G4 sudija. Konačno, kuvanje. Nije. G3. Glumac. Da nije konačno spremanje. Nije. G2. G2 grad. Konačno kuvar. Konačno je kuvar, tako je. Knjiga, recept, kuhinja, glavni i to nas dovodi do kuvara. Kuvar je čest naziv za knjigu s receptima za pripremanje hrane. Kuhinja je radno mesto svakog kuvara i naravno postoji glavni kuvar. Evo nas na početku druge asocijacije. Otvorit će Demir. Kako? Na koji način? A4. Polje A4. Nije igla. Dalje. A3. Pribadača. Dalje. A2. Zabosti. Špenadla možda. Čioda, špenadla. Tako je. Čioda ili špenadla, to su sinonimi. A konačno? Konačno, jež. Nije. B3. Fizičko. Konačno, glav. Pa svaka čast! Zašto toliko nesigurno? Tako je. Čioda, lice, oblaci, bojeva i to nas dovodi do konačnog rešenja. To je glava, evo je objašnjenje. Glava čiode, lice, to je jasno. Nositi glavu u oblacima i bojeva glava na raketama. Ovim rezultatom smo završili večerašnju TV slagalicu.
Danijela osvojila 88 poena, a Demir 52. Demire, čestitke na žestokoj borbi. Niste odustajali ni u jednoj igri do samog kraja. Napete do kraja je bilo fantastičan protivnik, peta pobeda na izu. Čini mi se od samog početka da je bilo poen 2, poen 2. U jednom trenutku ste vi povukli sa poenima, pa posla ona. Boga mi, ozbiljno je bilo sve vreme. Napete do kraja, čestitam protivniku, stvarno. Svaka čast, peta pobeda na izu. Zadovoljan sam svoje prvo učešće, tako da... Vidjet ćemo. Kako da pa vidjet ćemo se ponovo, to je to. Tako ćemo završiti večerašnju TV slagalicu kada je reč o vašem učešću. Tačno imamo mi za vas još jedan poklon. To je ova knjiga, Teslin čudesni svet koju vam daruje Vukan izdavaštvo. Mislim da ćete uživati u ovom ostvarenju. E sad da čestitke vama, Danijela. Hvala. Peta pobeda. Foto finiš, boga mi da. Peta pobeda u nizu, izuzetno. Zaista izuzetno. Da, sad više ne smem da kažem da nisam zadovoljna. Nikako, nikako, nikako. Dobro, sad su bile dobre bile prve igre. Dobro je bila, da. Protivnik je bio odličan. Korak po korak tu me je dostigao, ali onda posle je bilo asocijacije, ponovo vade stvari. Tako da. Jel se bavite nekim sportom ili samo pratite? Ne, samo pratite. Vidim da znate sva sportska pitanja, da, volite. Volite. To je lepo. Dobro, tu ste sutra i sutra uveče. I sutra. Odlično. Mi ćemo sada završiti 26. TV slagalicu, dakle večerašnju emisiju, sa pozivom da nas gledate i sutra uveče u 7 sati. Danijelu na poziciji plavog takmičara vidjet ćemo ko će doći preko putanje. Tu smo za vas i na našem zvaničnom YouTube kanalu, ako vam je tako zgodnije. Sve najbolje vam želim.